Pepa, šta to radiš? Perem svoj zub da bi bio lep i čist za zubić Vilu. Pepa ne može da dočeka da ode u krevet. Pepa stavlja svoj zub pod jastuk za zubić Vilu. Lagu noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. George, ja neću da spavam. Hajde da ostanemo budni pa da vidimo zubić Vilu. Ova zubić Vila kasni. Zubić Vili treba puno vremena da stigne. Gde je ta zubić Vila? Kakav je to zvuk? Da li je to zubić Vila? George, čuješ li nešto? George! George proizvodi taj zvuk. Bio je toliko umoran da je zaspao. George ne može da ostane budan. Ali ja mogu. Sačekat ću zubić Vilu. Neću da zaspim. Zubić Vila je stigla. Ali je Pepa zaspala. Zdravo, Pepa. Da li bi želela ovaj novčić u zamenu za tvoj zub? Kakav lep i čist zub. Hvala ti, Pepa. Laku noć. George i tata prase igraju dame. Oh, svaka čas, George. Tata, tata! Vidi moje nove crvene cipele. Crvene su! Stvarno jesu crvene. Mama, da li se tebi sviđaju moje nove cipele? Da, Pepa. U njima izgledaš veoma lepo. George, da li se tebi sviđaju nove cipele? Svima se sviđaju Pepine nove cipele. Meni se moje nove cipele toliko sviđaju da neću da ih izuvam. Vreme je za kupanje. Pepa želi da bude obuvena čak i dok se kupa. Pepa je u pidžami, ali na nogama još uvek ima svoje nove cipele. Pepa želi da nosi svoje nove cipele čak i u krevetu. Pepa, da li si sigurna da ne želiš da se izuješ? Ne želim više da izuvam moje nove cipele. U redu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. Kiša je padala celu noć. I sada je dvorište veoma mokro. Mama prase nosi svoje čizme. Tata prase nosi svoje čizme. George nosi svoje čizme. Pepa još uvek nosi svoje nove crvene cipele. George će se igrati u mokroj travi. O Bože. Pepa voli da se igra u mokroj travi, ali ne želi da pokvasi nove cipele. Ne mogu da se igram u mokroj travi, George. Au. George voli da skače po blatnjavim baricama. I Pepa voli da skače po baricama, ali ne želi da isprlja nove cipele. George, harmonika je komplikovana kao i moji bubnjevi. U redu, George. Možda je George još mali da bi svirao harmoniku. Tata, kojih još instrumenata ima u kutiji? Samo ovaj rog. Mogu li da probam? Moraš jako da duneš. To ne zvuči dobro. Nemoguće je. Mislim da sam nekad umela da sviram. To stvarno ne zvuči dobro. Ho, ho, ho. Možda bi trebalo da pokuša neko jak i snažan kao što sam ja.
ne zvuči kako bi trebalo. Pepa je u pravu. Nemoguće ga je svirati. Nema veze, tata prase. Samo se ti drži harmonike. Predivno je sviraš. Pa, stvarno ne sviram loše. Bez obzira što sam to kažem. Ja ću da sviram svoju violinu. A ja ću da sviram moje bubnjeve. Mama prase svira violinu. Tata prase svira harmoniku. Pepa svira bubnjeve. Ali koji instrument će George da svira? George duva u rog. Mama nije mogla da svira na rogu. Ni tata nije mogao da svira. Čak ni ja nisam mogla da sviram. Ali George može. Pepa i George vole da se igraju u dvorištu. George, bacit ću ti loptu, a ti treba da je uhvatiš. George, ne štucaj! George! Sada ti baci loptu meni, a ja ću da je uhvatim. George! O, Bože, Georgeovo štucanje kvari igru. George, znam kako da ti izlečim štucanje. Morat ćeš da radiš ono što ti kažem. Trljaj svoje teme i svoj stomak. Dobro je, sad je prošlo. Izgleda da Pepin lek protiv štucanja nije uspeo. George, sve si pogrešno uradio. Znam još bolji lek za štucanje. Prvo, 3 puta skoči gore-dole na jednoj nozi. Sada maši rukama gore-dole i isplazi svoj jezik. A sada zatvori oči i brzo se okreni 3 puta. Ni Pepin novi lek nije uspeo. George još uvek štuca. Sada sigurno izgledam lepo, baš kao mama. Pepa je pronašla maminu kutiju sa šminkom. Aha! Malo pudera. Divno! Sada Karmin. Kako je lepa mama prase! Hajdemo, tata prase, vreme je da krenemo na posao. Mama prase radi na svom računaru. Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Molim? Samo sam se pozdravila sa vama. Ja nisam Pepa prase. Ja sam mama prase. Pa da, zdravo, mama prase. Zdravo? A ovo je tata prase. George. Pozdravi tebi, tata prase. Izvinite me, ali imam da obavim mnogo posla. Halo? Da? Završite ovo i ono. Ne, doviđenja. Pepa uživa u ulozi mama praseta. Ali George se pomalo dosađuje. Žao mi je, tata prase. Uskoro završavam. Eto, gotovo je. Hajdemo, tata prase. Vreme je za tvoj posao. Doviđenja, mama i tata prase. Doviđenja. Tata prase kopa u bašti. Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Ja nisam Pepa. Ja sam mama prase. A ovo je tata prase. Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, George. Ne.
Ne, želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Danny Pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Peppa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li da pokažemo Georgeu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa, možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. George, sve si uradio pogrešno. A, slušajte zvuke prirode. Kakav je ovo zvuk? To cvrče cvrčci. A ovo? To je sova. Pogledajte, eno je. Wow! A kakva je to buka? O, nisam sigurna. To je tatin stomak. Krčanje mog stomaka je jedan od najboljih zvukova u prirodi. To znači da je vreme da se jede. Ja volim supu od paradajza. I ja. Eto još jednog tata prasetovog zvuka prirode. Šta? Pokreti deco u šator, vreme je za spavanje. Nećemo svi stati, šator je premali. Biće sve u redu. Upadajte. Pomeri se još malo, mama prase. Tata, ti si preveliki za šator. Nema veze. I onako bih da spavam na polju. Laku noć, tata prase. Laku noć, tata. Laku noć. Laku noć svima. Mama prase, Peppa i George spavaju u šatoru. Tata prase spava na polju pod zvezdama. Volim kampovanje. Spavanje pod otvorenim nebom, pod zvezdama. Možda ovo i nije bila tako dobra ideja. Jutro je. Tata, u šatoru je bilo lepo i udobno. O, gde je tata? Tata prase je otišao. Siroti tata prase, mora da mu je bilo hladno i vlažno. Gde li je sada? Kakav je to zvuk? Zvuči kao hrkanje. Zamahnuću svojim čarobnim štapićem i pretvorit ću te u žabu. George ne voli sam da se igra. Ne. I George želi da se igra. Ne, George. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde. George želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno. George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će ona da bude pacijent? George!
George! Pepa i Suzi vole da se igraju doktora i bolničarki, kao i George. Pepa osluškuje Georgeova pluća. Hajde, George, duboko udahni, a onda kašlji. Mislim da ti je srce malo labavo. Stavit ću flaster na njega. Ne, zinite jako, molim vas. Suzi Georgeu meri temperaturu. O, Bože, vi ste veoma, veoma vrući. Mislim da ćete morati da ostanete u krevetu 3 godine.